Selo Glušci u opštini Bogatić jedno je od većih i naprednijih sela u Mačvi. U ovom zimskom ambijentu i debelom minusu, mesto deluje pomalo i sablasno, jer gotovo da nigde nema žive duše. Međutim, naš domaćin Slobodan Brkić nas sačekuje sa otvorenom kapijom. Kaže da se svinjarstvom bave odvajkada, deda pa otac, sada i on, a od naslednika očekuje da se uključe u posao. Mi smo naterani sa nekom situacijom u državi da svake godine moramo da povećamo da bi imali konstantan život kako smo naučili, ne od neke preterane zarade, već samo za osnovni život. I sad trenutno imamo 25 krmača i sve te tovljenike to imamo, znači zatvoren sistem moje krmače prasci i povećavali smo i govedarstvo, krenuli smo i u mlečno govedarstvo, tako da imamo negde oko 25 krava muzara i ukupno 70 goveda. Prethodni period kada su cene tovljenika u pitanju nije bio stabilan. Bilo je dosta oscilacija, tako da su proizvođači u pojedinim periodima bili na nuli, pa u minusu, a tek ponekad ostajalo je ponešto. 2013. 2014. su bile solidne. E sad zadnje dve godine su katastrofa. Znači tu je faktički 11 meseci smo u minusu, a jedan mesec imamo da pokrijemo troškove ili neku malu zaradu. Mi smo imali 2008. cenu 180 dinara, kad je gorivo bilo 50 i neki dinar, sad je gorivo skoro 150 dinara. Onda se vidi kako mi funkcionišemo i zarađujemo. Čak su svinje dostigle 2012. i 250 dinara. A mi imamo sad konstantno dve godine gdje nije u proseku na godišnjem nivou veća cena, možda je ispod 150. Neki kratak period bude 170-180 dinara, to bude par dana. Ove godine je bilo u avgustu par dana i možda negde 170-165 bila je krajem oktobra. Evo i sad su krenuli, koliko sam informisan, da idu dole, padaju. Na ovoj farmi je prethodne godine odrađena obavezna vakcinacija svinja, koja je najavljena kao posljednji korak pred odluku o prestanku vakcinacije klasične kuge svinje u Srbiji. Tim činom se očekuje da bi uskoro dobili dozvolu za izvoz svežeg mesa na tržište Evropske unije, ali naš sagovornik je mišljenja da tu domaći proizvođači u skorije vreme neće naći svoje mesto. Pa kod nas neka realna cena je 170-180 dinara da bi mi mogli da bi imali neku zaradu. A mi u zadnje dve godine, kažemo, radimo u nekom velikom minusu i na nekoj nuli ili u nekoj blagoj zaradi. Na 140-150 dinara mi nemamo. Mi sam pokrijamo troškove, znači zarade nemamo. Mnogo poređenja sa evropskim farmerima u koji mi ne možemo da stakmičimo. Oni imaju veće subvencije od države, mnogo jeftiniju hranu. Znači nek dobijemo i mi u Evropskoj uniji je sojna sačma jeftinija nego soja. A i čak se tamo u razmeni dobija za 100 kg soje i do 130 kg sojne sačme, a mi dobijamo 70 i neki kilogram sojne sačme. Razlika u ti neki 30%, a sojna sačma je osnovni, faktički osnovno hranivo za tov svinja. Slobodan je svestan da ponuda i potražnja bitno utiču na cenu, ali poremećaja na tržištu ima i u periodima kada je izvesno da svinja nema dovoljno, a cena pada umesto da bar umereno raste. U avgustu je bio moment kad nema svinja i došla je cena na 180 dinara i posle dva dana ima i cena padne. Znači ne može svinjče za noć da se uhrani. Problem je što se ne kontroliše, uvoz je mesa nekvalitetnog koje nema kontrole i koje se dobija po niskoj cijeni, koje ide u našu preradu i samim tim se obara cena. I svaki peti dan se pojavljuje na televiziji kako se uvozi meso i koje nije upotrebu čak u Evropskoj uniji ni za pse i mačke, a kod nas se uvozi to i mlevene kosti i to je meso, ti mesni proizvodi koji su jeftini i koji utiču ovde na... A moje mišljenje i koliko ja pratim u celoj Evropskoj uniji, cijenu žive vage i žive stoke ne mogu oni da uvezu neko što je ovde. E sad, ovim ukidanjem prelemana, to je se smanjila, sad je mogućnost, tu sad ne znamo šta nas čeka, a nismo optimisti. I pored toga što farma nije na najvišem nivou, vodi se računa o higijeni, zatim o ishrani kako bi period tova bio u normama i optimalnom vremenskom periodu, kao i o genetici životinja. Ulagali smo mi godinama u genetiku, uzimali smo priplodne nazimice s farme, nerastove isto smo uzimali čak i na sajmu sa farme Union MZN. Genetiku imamo dobro, uklapamo se mi tu
Što se tiče genetike, brzina tova se isto. Možemo mi sa tim da, ne kažem, pariramo jačim farmerima, malo su nam uslovi. Nemamo mi objekte, ali nemamo sredstava da izgradimo objekte da bi mi mogli da pariramo baš. A što se tiče genetike, se trudimo i tako da mesnatost je dobra, brzina tova je dobra. Imamo saradnju i sa mesarama, sa kasapinima godinama, tako da kvalitet je dobar i nemamo problem sa prodajom, samo je problem cena. Već godinama tovljenici završavaju u lokalnim klanicama. Saradnja je zadovoljavajuća, isplata po dogovoru, ali se cena određuje prema tržištu na dan isporuke. I to je problem. Kada svinje stignu sa kilažom, tada se isporučuju, a cena kakva bude? Nema dogovora na duže staze i pored toga što se cena mesa ne menja na nedeljnom, pa ni na mesečnom nivou. Neće niko da se prihvati te ugovorene proizvodnje, svi čekaju onaj dan kad se tovari, kako je tržišna cena. Bilo je možda pre jedno 5-6 godina kad je se možda malo i više vrednovao kvalitet. Bila je tu razlika veća u otkupu, a sad je to minimalna razlika, jer verovatno i oni gledaju samo zaradu. Ali niko, i to je nama veliki problem, što mi nemamo ni 1% ugovorene proizvodnje u svinjarstvu. Znači, svi što to vidimo, imamo mi saradnju s klaničarima, ali to je, sutra će biti 150, prekosutra će biti 110, 180, niko neće da se obaveže da napravimo dogovor, znači na 170 dinara, dve godine radimo. Vi napravite kalkulaciju, mi pravimo kalkulaciju, ima jedan i drugi zarade, obostrana korist. Ne, to je prepušteno tržišnoj ceni, kako je danas, tako je. Ugovorena cena bi bila izlaz na duže staze, pa bi svi mogli nešto da planiraju kada su neophodne investicije u pitanju. Problem u Mačvi je i nabavka hrane, jer svi imaju svoje zemlje, ali po pravilu nedovoljno da bi zadovoljili sve potrebe, pa se osim uzimanja zemljišta u arendu, uvek nešto i dokupljuje i naknadno nabavlja, što opet utiče na ionako krhku ekonomiku proizvodnje.